GTA 5 trke. Veliki pozdrav svima, moj ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, svi koji ste novi, znači lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, napišite dolu u komentarima hashtag jesam, idi srce na komentar, znači sad. Danas je tu, moj brat. Moj brat, moja braća. Koji brat? Koji brat? Jel tako, jel? Moj brat, moja braća, G, bro, yeah, Oz. Brat, moj, moja braća. Znači tako je, skill čao, test, čao, ljudi, easy bikes trka zove. E, ja ću ovo na početku da igram u prvom licu, tako da ljudi, znači, da. Pošto vidim da je ovdje neki putis, neke pičke materne, pošto sam ja Sone pro, jel, logično mi je, ovaj, jel ovo ne može u prvom licu. Ajde Sone pro, sad ćemo da imamo ko je pro, nešto će mi zakočio, a? Stani bo. Ne, jel pa pali stani, motor? Pa stani, ja namještam prvo lice, ljudi. Ne veze, evo brat Čibro, ide. Brate Čibro. Olo, dečko, ja tebe čekam, on agresivno krenuo za mene. O, ovdje trafika neka. Namjerno igram u prvom licu. Mislim, igram dok ne popiznim. Posle kad popiznim, bit će svega. Znači, igram u prvom licu. Zašto? Zato što sam ja... Zašto Sone? Hashtag Sone, prvo čuj, zato što sam ja hashtag Sone. Alu. E, ja čisto malo da... Molim te, nemoj to radit. Da popravim atmosferu malo. Znači, nemoj to radit, nemoj mi impetate. Znači, nemoj mi terorizma koji impet što imate. Neću, ajde, ajde, neću, Sone, nemoj da se nerviraš. Hashtag impet terorista. Nemoj da se nerviraš, Sone. Pa nema tu nikakav... Evo, samo jednom, samo jednom za... Hashtag Gibros terorista. Hvala lijepo do vidjenja. Gibros nije terorista. Hvala lijepo do vidjenja. Ja samo bombe bacam. Jel materi, kaže nije te... Da, da. Pa dobro, ajde. Majke mi, Sone. A stan, to isto, brate, znači, jesi ti od Ibre ili odavde? Od Ibre. Aha, dobro, a nisi odavde? Nisam. E, ja ne znam ljudi zašto stvarno igram u prvom licu, ali jebi ga, jebao sam. Pa nejasno i meni, Sone, stvarno mi je nejasno. A što ti ne igraš u prvom licu? A dobro, i ti. Pa što bi ja igrao u prvom licu? Ti možeš govori da igra, ali neće, evi ja ljudi isključuje. Šta je ovo, Sone? Znači, ja, kakvi su ovo talas, kakve su... Halu, pa nemoj me sad izdat, pa jebem ti, po family-a. Još pogine, idi, nije pogine, otkud biti džaba represova. Pa džaba represova, jesi ti to prešao, jel? Jesi pogine ili nispogine? Pa idi u pipip materni. Ja sam prešao, Sone, nemoj ti da se nerviraš, ništa. A, ljudi, ja ću upfilet, ja ovo nis prič do godine. Naravno, Sone prolazi, pa zar je se tu sumljalo. Ajmo, Sone, moš ti to, Sone, ajmo. Zar je se tu sumljalo, išta, mislim, nema priče, nema zajebacije. Halu. Nemoj da te ubijem sad. Nemoj da te ubijem. Jebaću ti pipip. Jebaću ti pipip, mater. Alu, ti, što sam, jesi ti prvi počeo među? Pa jesi krenuo SMG jedan da me pucaš. Ja moram neko koja sam brani. Ajde ovako, sad ko opuca, znači on je majmun. Može. On je peder, može. Može, eto, ti si peder. Ovaj, znači, ako... Ej, alo, ja sam opucao, nisam. Kako nis, majmune, opucao strip. Pa ono se ne računa. I ti si onda opucao, i ti si onda peder. Bombe bacu, ali pazi, ti iz prvi. E, ali od sad... A, jebem ti feme, mislim ne tebi, već motoru. Pa bati, zar me moraš prodat, mislim iznevjerti, jebem ti, pipip mater. Ljudi, idemo dalje. Ja, Sone, bit će bolje. Idemo dalje, samo jako, samo hrabro. Džibro, brate, kako napreduješ? Pa znaš kako, ja napredujem veoma, apsolutno dnivno. Šta? Brate, šta je ovo? Stani. Šta se dešava ovdje? Jes pao, molim, gdje pad? Gdje sam pao, bre, Sone, nisam ja ti, bre. Nisam ja ti. Pa ti iz kri, brate. Ja kri... Pa dobro, nisi baš kri, ja sam. Nisi ti sam, Sone, nisi ti sam. Nisam ja sam, ljudi, znači nisam ja sam, ali bože moj, samo jako. Samo pao, jes pao? Gle propade. E, to, brat moj, moja braća. Brat moj, moja braća. Op. Gdje si propao? Vidi, šta se desilo? Oj, dobro je, prešu. Ne, Sone! Gdje te vratilo? Jesi ti svjestan da me vratilo? Ne, nisam. Oj, sekunda da pati. Joj, bog te, iza tebe sam. Oj, to, bravo Sone, bravo Sone kralju. A gdje si ti pao? A gdje ode ja, bog? Gdje si ti pao, bro? Šta je ovo? Iza tebe sam, Sone, ovo nije humano. Ovo njima easy, jel? Jebat ću ja njima easy maternu, znači easy pičku maternu ću im jebat. E neka si. Pa nije neka si već. Oj, prelazi Sone, ne da se Sone. Sone, prelazi, vidim checkpoint, blizu sam. Opet ove gume, ako me sad sjebu, jebat ću im mater. Idemo dalje, idemo dalje. Oj, brate moj. Oj, to je to. Uj, koč, jebem ti family. Džibru. Šta je? Džibru. Molim. Jes dobar, Džibru. Nije, Sone, čuti, bo! O, brat moj, moja braća, ide, Sone! Hashtag svi dole u komentarima, mislim, svi pišite dole u komentarima, hashtag Sone pro, znači, hashtag Sone pro, jebem ti sunce, šta je ovo? Šta je hashtagova po tvojim komentarima? A, brate moj! Šta je, isprešao? Bez zajebancije, Džibro, brate, ne bi se ja zajebao, i tu je neđe cilj.
Oj, da vidiš gore šta nas čeka. E, a mislim, slušaj. Šta mene čeka? Šta? Šta bre čeka? Ima još! Ma, ja sam ja toliki konj! Šta je ovo, ljudi? Šta se ovo dešava? Sad, meni stvarno nije jasno. Meni stvarno nije jasno. A da ti ja kažem da jesi. Hvala, lijepo, doviđenja, pol. Ništa, ništa. Marš. Juza mala padne, može, dokle stigu? Dokle stigu? Evo me, tu sam iza tebe. Nemoj srati, pa što se onda zajebajim, što ja ovo ne prijeđim? Ne do bog sad. Jesi pao? Jesi li pao? Da će, brat. Mislim da će bog. Meni se gore, tu! Padni, pa ne, a što nisi pao? Stan da ja ovo prijeđim. Ej, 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 šta trčiš? Pa, nemoj mi padat tu, pa nemoj da tu! Ubit ću ga! Banovaćte, znači sad sa servera. Joj, Šone, znači sad ide ban. Sad ljudino ide ban, znači ovako ide ban. E, znači, a? A pazi sad ovo. Ne, znači trčim do checkpointa. Ej, ali ja se previše zajebajem, ja gledam kad će on stići, znači ja bukvalno njeg čekam. Sam ti čekaj, da ljudi, ako on mene pobjedi, znate o čem se udravo. Moj, moja braća. Oj, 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 Dživro, brate, vi ćeš sad ovo ovdje šta se dešava. Znači vi ćeš sad ovdje jebačiti. Oj, evo ga, checkpoint i znači definitivno, jes pokupio, jel? Jesam, hvala. Ovo, moj brate, pa ti, oj, vidim dol checkpoint. Oj, ljebe. E, evo ga cilj. Oj, dobre, dobre, dobre. Aaaa, jest, jest, tu je cilj. Ja, ja. Aj, failaj tu jedno triput, bit će dobro. Stani, sad ćemo da se snađemo mi ovdje. Failaj tu jedno triput, bit će dobro. Ne znaš ti da igraš, što je problem, vidiš, što je problem. Opa, opa, op, opa, dokle stigu? Evo me, tu sam iza tebe, bukvalno. Dokle stigu? Iza tebe. Ne, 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 ne doli ti, bog, sad. Oj, dobre. Ajde vidim, česti, nemoj, aj failuj, molim te failuj. Ne, Šone, čuti! Ajde failuj, stani, ja ste gledat sa snajperom, neću pucat, aj molim te failuj. Nemoj da si napucat. Znači, ajde ono, ajde ono kao da smo se dogovorili, koba jagi. Ajde failuj, enoga, enoga. Ti mi mene nisi platio, ja failat ti neću. Padaš za tri, pazi, izvinite, udario sam u mikro. Padaš za tri, dva, ja... E, jebio, usio sam unutra, ali nema veze, ljudi, ljudi, zna se ko je pro, znači sad si, hashtag Šone pro, znači ja sam pobjedio unutra, sačekat ću ga, mogu sam u DNF ovako da napravim, ali ne, jebi ga, razumiješ? Šta lupetaš, Šone? Znači, kad bude on u zraku, ja tad ulazim u cilj, za tri, ajde ulazi, ulazi u cilj ako smiješ, mislim, dobre, to je tu, hashtag si Šone pro. Nisam sticky bombu izvadio. Jesam ti ja kriv? Nisam, bože moj, samo jako, samo hrabro. Ljudi, to bilo to, znam da je klip kratak, ali jednostavno pojedite batak, razumiješ? Ne bez zajebancije, znači klip je kraći, ali jednostavno, brate, znači daily upload ide, ovaj, istora ide, sutra opet novi klip, ovaj, aj, znači prispalom se, bože imao za nas oba, ma da vas ne smaram. Znači to je bilo to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, lajkujte ga, šta još, Dživro, brate, imaš ti kakav komentar? Možete, možda da nas followujete na nekom Instagramu. E, pa nisi ti glup ko što izgledaš, znači ovako, zapratite nas na Instagramu, mislim, mene zapratite, njeko jebe, razumi, mislim, možete i njeg. Aj, dobro, dobro, Nikola, Miranović, Nikola, jaba, imate dolu u deskripciji, znači, mene zaprate, Sone Jovanović, znači, sad, odmah, ništa me ne interesuje. Ništa, još jednom, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, lajkujte ga, šerujte ga, subscribeujte se na kanal i veliki, veliki pozdrav od Šoneta. Boy.